Ponekad se svakom od nas desi da zbog nepromišljenosti dopustimo nekim malim, ali vrlo opasnim, pogrešnim stvarima da uđu u naš život. Sećam se primjera nekih mojih prijatelja koji su imali privatan posao, koji im je išao dobro, ali iz nekog razloga nisu htjeli da plaćaju neke obaveze državi i dopustili su da se uopšte ne suoče sa tim problemom. I za 2 godine je taj problem toliko narastao da je prerastao u noćnu moru za njih. Godinama su otplaćivali dugove za nešto što su mogli odmah da rešavaju, dok je još bilo maleni problem. Za takve pojave postoji fantastičan i neobičan stih u Bibliji, u Pesmi nad pesmama, glava 2, stih 15, gde piše: "Pohvatajte nam lisice, male lisice što kvare vinograde, jer naši vinogradi cvatu." Veoma poetski rečeno, zar ne? To se odnosi na male grehove, male nepromišljene stvari koje gurnemo pod tepih i jednostavno nećemo da se suočavamo sa njima. Moj duhovnik ima običaj, recimo, da kaže da su mali gresi opasni kao i veliki, jer onaj mali nepomjanik, kako se zove nečista sila, to jest đavo, za ruku drži onog većeg, a ovaj veći drži za ruku još većeg, a taj još većeg, i kaže on, sve dalje i dalje do onog najvećeg. Zato, ako dopustimo malim gresima da zavladaju nama, uskoro će prerasti u mnogo, mnogo ozbiljniji problem. To zna svako od nas. Čim dopustimo da na malu kapiju uđu neke stvari i pravimo se ludi, ne izlazimo na kraj sa njima, eto uskoro i nešto veće. Božja reč je jasna. Izlazite na kraj sa malim lisicama što trče po vinogradu. Dakle, nema mnogo filozofije u svemu tome. Mnogi brakovi su prerasli u ogorčene razvode samo zato što su muž i žena zabacivali ispod tepiha neke probleme i međusobne povrede koje se jave, svakom se jave tokom vremena. Neki drugi ljudi su narušili monaški čin, uništili i dati im blagoslov sveštenika ili učitelja, jer nisu na vreme izlazili na kraj sa tim svojim malim lisicama, nekim na prvi pogled ne tako velikim kompromisima ili suptilnim pobunama i opasnim nezadovoljstvima. Kada se dobro zagledate u svoj život, vidite li u nekoj oblasti te male lisice kako naokolo trče? Postoji li neki mali greh, opasni greh, kom ste otvorili mesto u svom srcu? Možda je u pitanju ogorčenost, jer vas je neko povredio ili je neko povredio vaše dete ili vašeg bliskog prijatelja ili ukućanina i vi jednostavno nećete toga da se otresete, nećete da pustite i oprostite. Možda je u pitanju neka manja doza seksualne nečistote, nečiste misli ili nečista dela. Možda je u pitanju nehrišćanski kompromis sa svetom, a svet je u stvari izraz za način življenja u grešnosti. To je sve ovo čemu većina čovečanstva teži, to jest pohota očiju, pohota tela i nadmenost življenja. Da li primećujete da u nekoj oblasti činite nešto što dobro znate i dobro slutite da uopšte nije dobro za vas, da nije u skladu sa Hristovim zapovestima ili idete na mesta za koje odlično znate da nisu Bogu ugodna? Moramo da budemo jako oprezni, jer ako dopustimo tim malim lisicama da se provuku i mi se ne potrudimo da se izborimo sa njima, ili ne potrudimo se da se makar suočavamo, da smo makar u borbi trenutno, nema veze ako su tu, ali makar se borite. Ali ako se ne borimo, onda je samo pitanje vremena kada će vam, držeći ih za ruku, uvesti još veće i veće i veće demone. I onda će se doživjeti destrukcija, sramota, jad i ropstvo tim stvarima. Uvek je pametnije izlaziti na kraj sa malim lisicama da bismo ih onemogućili da izrastu u slonove. Ako ste ogorčeni na neku osobu, idite kod te osobe i probajte da sredite situaciju. Ako je situacija takva da to nije moguće srediti,
Molite se Bogu da oprostite u srcu, da makar nemate gorčinu, da i ne pričate više o tom problemu. Molite se za blagodat da zaboravite uvredu i daće vam Bog. Ako u vašem braku postoji nešto što vam izaziva bol i povredu, pa počnite što pre pričati o tome, radite na tome, razgovarajte. Trudite se da nađete neki kompromis. Budite iskreni. Lečite nezdrave delove svog braka. Kada imamo skrivene grehove i opasne kompromise, odmah da trčimo pred Gospoda. Što pre da ih izložimo svetlosti njegove ljubavi i onda što pre kod duhovnika na ispovest. Hristos nam je dao večno spasenje i mogućnost da imamo pobedu ne samo u budućem životu, već i u ovom. Ali nemoguće je imati pobedu ako dopuštamo malim gresima da se zadrže u nama, da se usmrde i zagnoje. Dakle, svako od nas ima nešto, ali je bitno biti u borbi, bitno je primećivati, bitno je truditi se da izlazimo na kraj sa tim, a ne praviti se kao i da nema toga, da ne radimo ništa pogrešno i dopustimo da se to usmrdi i zagnoji i da nam uvede još gori greh za neko vreme. Ako shvatamo koliko je to važno, odmah na posao i da pohvatamo te male lisice. Toliko od mene i želim svako dobro i učvršćenje u Gospodu Hristu.